Ceco, ono što znam da je da su sinoć nakon poslednjeg prolaska, poslednjeg brzog voza, dakle ekipe infrastrukture železnice izašle na teren i krenule sa zamenom tih delova koji nedostaju nakon krađe i zbog toga su brzi vozovi morali da uspore juče, dakle sa one brzine od 200 km na sat, tom deonicom između Stare i Nove Pazove kretali su se 30 km na sat. Da li su ekipe uspele u toku noći sve da zamene i kakva je situacija ovoga jutra, da li je saobraćaj železnički normalizovan? To je pitanje za ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, gospodina Gorana Vesića. Dobro jutro, ministre. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Pa od jutra se saobraćaj normalizovan, znači kao što ste sami rekli, ekipe infrastrukture železnice su tokom noći radili kada je poslednji voz sinoć prošao i čitavu noć su radili. Tri ekipe su vredno završavale svoj posao, tako da jutro smo imali već u 2 sata i 5 minuta normalizaciju saobraćaja na Novosavskom koloseku, 4 sata i 5 minuta na Šidskom koloseku. Inače, saobraćaj je uveden režim laganog saobraćaja juče od 11 sata i 5 minuta i to je se desilo između 28,5 km i 31 km. A na pruzi, na tih kilometara i po je bilo kritično, zato što se desila krađa. Šta je tačno? Kao što znate, uglavnom vi imate potpuno organizovane grupe koje kradu delove sa šina, delove elektroinstalacija i to je nešto što postaje zaista ozbiljan problem. I očigledno ćemo morati tim da se borimo povećanim zakonskim kaznama, jer sada u zakonu kada nekoga uhapse zbog toga, ispostavlja se da to predstavlja malu vrednost, ako samo uzmete vrednost te bakarne žice ili nečega što je ukradeno, a na kraju se to napravi štetu državi od miliona evra. I jednostavno sada ćemo tražiti da se, to je predsednik već Vučić najavio, tražit će nam sa izmenom krivičnog zakonika, takva dela tretiraju kao ugrožavanje opšte bezbednosti i infrastrukture, pa će neko od tih kradljevaca lepo da ode u zatvor, 5 ili 10 godina, jednom će se naučiti redu, jer drugačije to ne može. Država izgradi prugu, ljudi se voze vozom i onda neko misli da treba da ukrade parče bakarne žice, da zaradi, ne znam koliko se na tome može zaraditi i da zbog toga vozovi ne idu. To se dešava i na drugim infrastrukturnim objektima, dešava se i na putevima, ali je najkritičnije na samoj pruzi. Pored toga, vreme česti su slučajevi krađa na prugama i ono što ste rekli upravo, dakle, da bi zaradili nešto na osnovu te prodaje, te bakarne žice ili već čega, em što se imovina ruši i prosto uništava, em što su i ljudski životi ugroženi, budući da zaista predstavlja opasnost ovakva situacija na pruzi. Ne, ne, bilo kakav poremećaj u samom sistemu navođenja vozova predstavlja opasnost. Ono što takođe želim da kažem, to je da će i naše preduzeće infrastruktura morati malo ozbiljnije se pozabavi ovim problemom. To znači da uvedu monitoring koji očigledno treba da bude konstantniji nego što je sada. Takođe da uvedu neke nove tehnologije kao što je posmatranje pruga dronom ili kako se to već radi kamerama na kritičnim mestima, jer jednostavno i oni moraju da se prilagode ovoj situaciji i da se malo više pozabave ovim problemom, jer pored toga što imamo one koji kradu, jednostavno postoji prevencija i sama sigurnost. Između ostalog, mi ćemo zbog toga u ministarstvu u narednom periodu formirati jedan sektor koji će se baviti samo bezbednošću kako na prugama, tako i na putevima, kako u vazdušnom, tako i na vodnom saobraćaju, jer je Srbija, nažalost, zemlja u kojoj otprilike pogine godišnje za trećinu više ljudi nego u Evropskoj uniji, kada pogledate po broju stanovnika, i to je jedan onako crni bilans koji moramo da promenimo. To znači i više kampanja kojima ćemo ljudima govoriti o tome kako da se ponašaju u saobraćaju, naravno i kazne koje moraju da budu oštrije za one koji ugrožavaju druge u saobraćaju. Kad kažemo u saobraćaju, mislim na svaki saobraćaj, ne samo na drumski saobraćaj, i to je nešto što nas čeka. Znači, oštrije kazne za one koji to rade, to već predsednik najavio, ali s druge strane i malo, kako da kažem, više da i naša preduzeća, pre svega infrastruktura, više pažnje posvete ovom problemu i da uključe nove tehnologije i da jednostavno pojačaju konstantni nadzor nad prugom, jer očigledno to sada mora da se radi kada je pruga otvorena. Niko nije razmišljao da će nekome pasti na pamet da krade delove prug, odnosno delove opreme koje se nalazi na pruzi, ali to je sada naprosto tako. Nadam se da ćete se vrlo brzo izboriti. Zato je najvažnija vest da je saobraćaj normalizovan, da su ljudi radili čitavu noć i da sada putnici mogu potpuno normalno da koriste naš brzi voz, a hvala Bogu, 2025. godine taj voz će ići i do Budimpešte. Hvala. Hvala mnogo, gospodine Vesiću, na ovom razgovoru i toliko za ovo javljanje u studiju.